Veliko mi je zadovoljstvo i čast što danas razgovaram pre svega sa čovekom. Svako ko je imao priliku da provede vreme sa njim ističe da se radi o izuzetno vrednom, posvećenom i poštenom čoveku koji je uvek pomagao tamo gde je trebalo da se pomogne. Jedan je od retkih ljudi koji bi mogao svakoga dana u godini da spava u drugoj kući s obzirom da je stekao toliko prijatelja širom sveta koji bi ga uvek rado dočekali u svom domu. Filmična i malo je reći zanimljiva životna priča započeta je u kući u čijem dvorištu i danas sedimo. Na Ivanjdan 1949. godine čitavih 5 dana odlagao je svoj dolazak na svet i slavlje u kući. Napokon, na Petrovdan, već pomenute 1949. godine, odlučio je da je vreme da Topčider dobije još jednog stanovnika. Pored svojih roditelja, život duguje jednom od najvećih golmana sa ovih prostora, Milovanu Jakšiću. Nikada nije imao prilike da mu se zahvali na tome što mu je spasao život. Moj današnji gost je Petar Peca Popović. Gospodine Popoviću, dobar dan i dobrodošli u Sport kakav pamtimo. Hvala vam, nisam zaslužio takvu najavu. Mada ima ta dva detalja koja su interesantna. To je jedno da se moja mama ovde u kući porađala 5 dana, to je istina. I istina je da je gospodin Jakšić meni stvarno spasao život i to na Baskovom igralištu. I činjenica je da nikad nisam stigao da mu se zahvalim. Jer je nekoliko meseci posle toga, nažalost, umro od srca. Kad je vodio fudbalski klub Crvenu zvezdu na turneju po Egiptu. Meni se čini da je to bila prva turneja Crvene zvezde po Africi uopšte, 52. godine. Vi ste ljubav prema sportu očigledno nasledili od svog oca koji je bio jedan od osnivača one posleratnog baska 1952. ako se ne vrde. Da, krajem 51. Evo imam knjižicu, našao sam je nedavno u garaži, moju člansku kartu baska. Piše decembar 1951. i piše mi zanimanje đak. Ja nisam mogu da imam sa 2,5 godine da budem đak, ali sam verovatno najmlađi član. Ali bilo je divno biti, znate, Milovan Jakšić je bio članska karta broj 1, moj otac članska karta broj 2, Vladanko Stojaković koji je tada u tom momentu bio kapiten Baska, centar half u Basku je bio broj 3. I ja kao učenik sam bio broj 4. I zanimljivo je, kad je otac umeo 1972. da više nikad nisam otišao na Basku. A opet zanimljivo je, da li vi verujete, nedeljom pre podne kad bi Bask igrao utakmice na Baskovu, mi smo čuli ovde u ovom dvorištu mog oca kako navija, napred beli labudovi. Jer je Bask igrao u to vreme u belim dresovima. Popodne bi čuo huk sa Partizanovog stadiona i danas se čuje sa Partizanovog stadiona. Kad ima publike i kad su velike utakmice, čuje se huk, a ja se pamtim i huk sa Baskovog. Znači, ja sam odrastao između dva huka. Emisija se zove Sport kakav pamtimo, ali pored sporta prisjećamo se ljudi koji su radili važne stvari u svom vremenu. Mislite li da smo u ovom haosu zaboravili na sve te ljude? Pa znate, ja to često i kažem. Mi pripadamo narodu koji se hvali sa svojom istorijom, a zaboravljamo ljude koji su stvarali tu istoriju. Kada neko siđe sa životne scene, on više nije važan. A kad neko zajaše na nama, on je od istog momenta važan. I onda mešamo pojmove. Znate, bogati narodi nisu bogati sa velikom istorijom, nego su bogati sa svojim pamćenjem. Jer ne daju da se graditelji te zemlje, kad kažem graditelji, ne mislim samo na obične zidare, nego na ljude koji su duhovno svojom žrtvom, svojom dobrotom gradili te države. E, ja mislim da mi pripadamo narodu koji ima, nažalost, previše zaboravljenih junaka, previše zaboravljenih ličnosti. A istorija koju smo učili iz epske poezije, i istorija koju su pisali pobednici često ne odgovara istini. E, u tom raskoraku su nestale neke divne biografije i neki divni ljudi, divni umetnici, divni sportisti su zaboravljeni.
Ako je radio komentator umeo slušateljima da stvori slike u glavi, to znači da je radio svoj posao na pravi način. Srećom, mi smo imali ljude koji su taj posao radili kako treba. Opa, ja sam odrastao na glasu Radivoja Markovića. Mi smo imali u kući stari radioaparat, neki, ja mislim da to bio Blaupunkt. On ima ono magično oko. I kad Radivoje prenosi utakmicu Zvezda Partizan, a ja kao klinac stanem prenosi, pa samo makar kad bi mogao da vidim ono odakle, ne znam, Šekularac izvodi slobodan udarac, odakle centrira pred go, ili odakle Bora Kostić puca slobodan udarac, makar samo to da vidim. Ili kako, ne znam, Beara pravi paradu, kako Šoškić pravi, samo da malo vidim. A zamislite, dočekao sam u moje starosti da mi je dosadno da vrtim po kanalima i da tražim utakmicu koja se igra. I da brinem da li da gledam ovu ili onu, ne znam koja je nameštena. I sad je to veliki, veliki problem. A znate, kad ste odrasli uz te priče, koje, uz taj prenos, to dočaravanje utakmice koje je pravio Radivoje Marković, vi ste vrteli uvek neki film u svojoj glavi. Vi ste te futbalere koje je on opisivao, zamišljali sasvim drugčije. Kao što, kad ste čitali tekstove, ne znam, Čika Ljube Vukadinovića, vi ste zamišljali te futbalere upravo onako kako ja i dan danas zamišljam velike futbalere. Znate, one koji nose sudbinu utakmice, ali koji nose sudbinu utakmice ne na kvaran način. Da, naravno. Ne očekujući pomoć sudija, ne očekujući, kako da vam kažem, pomoć klizave trave ili blata ili, ne znam, nepokošenog terena, nego ljude koji svojim majstorstvom, svojim gegom, svojim smislom za igru, znate, taj ideal homo ludensa, čoveka koji se igra, to je uvek bio ideal. Znate, iz bajki, vi ste prve bajke koje ste videli uživo, to su bile fudbalske utakmice, kasnije košarkaške, onda junaci iz ringa. To su vam bili ljudi, znate, niste vi mogli s njima da se poistovetite, ali ste se divili takvim ljudima. A pre njih je obično išlo ili radio prenos, ili kad su već počeli televizijski prenosi, ja se sećam gospodina Nikitovića načina kako je pričao o boksu, kako je prenosio boks, kako je superno znao sve o boksu, ali kako nije nametao svoje mišljenje. Znate, ta cijela škola radioreportera, mi smo imali divne radioreportere, da ne zaboravim, ja sam odrastao među radioreporterima iz Beograda, iz Zagreba, iz Sarajeva. Svaki grad, svaka radiostanica imala svog mađioničara sa rečima, sa nekim slikama, sa metaforama i to je bilo važno. Znate, oni prenose utakmicu nedeljom, a vi u ponedeljak u školi znate makar tri nova izraza i tri nove metafore s kojima zabavljate društvo. A to je bilo pravo takmičenje između njih, ko će bolje da prenese? Pa sigurno, Mladen Delić, onda je bio, kako se zvao, Tomić, čovek iz Sarajeva je bio neko ko je jako interesantno prenosio utakmice. Marko Marković jeste bio pravi naslednik Radivoja Markovića. Vladanko Stojković. Vladanko je na televiziji bio neko ko je veoma značajan za afirmaciju fudbala na ovim prostorima. I pazite, ima još jedna stvar. Zvanično su svi oni bili neutralni. Svi su oni voleli određene timove. Svi su oni voleli, ali nisu voleli na način da prenose negativnu energiju na ekipu za koju ne navijaju. Fudbal je od uvek bila igra koja je davala šansu i outsiderima. Znate, koliko je titula izgubljeno, koliko je utakmica izgubljeno, koliko je neočekivanih rezultata upravo ispisivalo istoriju fudbala, ne samo na prostorima bivše Jugoslavije. Ne ona razna suđenja Šajberova i sve kasnije što se dešavalo. Međutim, hoću da vam kažem, fali ta čarolija. Fali ta čarolija da znate da učestvujete u nečemu poštenom. A znate zašto je važno to pošteno?
Iz tog poštenog takmičenja su izlazile ozbiljne ekipe i ozbiljni igrači. Zvezda je mogla da bude jaka kad je bila najjača na svetu. Partizan je mogao da bude jak 60. godina kao što je bio jak. Zato što je imao, što je izašao iz ozbiljnog takmičenja, što je ta reprezentacija bila referentna u svetu, što je ta liga bila jaka. Niste vi mogli da namestite utakmice protiv Hajduka, protiv Dinama, protiv Sarajeva, protiv Vojvodine. Ne znam, često je Varda mogao da iznenadi, Velež je mogao da iznenadi. Znate, Partizan je jedan put osvajao prvenstvo po mraku u Ljubljani do 100. minuta dok lopta nije ušla. Znate, je li Olimpija pružala otpor? To je bilo prosto vreme gde niste mogli da očekujete. Ja se sećam. Ja ko klinac navijam za Zvezdu, Zvezda ode da igra protiv Zagreba nekog. Zagreba, mi smo se svi drhtali od Dinama. Ono onda od Zagreba izgubio od Zagreba, uvek je rezultat bio 2-1. I to ne mogu vam reći. Koliko se sekirate, pa da su izgubili od Dinama s 2-1, pa ok, od Hajduka su izgubili, pa to je normalno. Ali kako uvek od Zagreba iz Kranjčevićeve? E, to su bili, kako da vam kažem, neka vremena. A ja moram kazati, ja dolazim iz porodice čija je glava. Moj otac voleo fudbal. Znate, ja da bi išao da gledam Zvezdu, ja sam morao da dobijem peticu u školi. Morao da dobijem. Jer sa četvorkom ili trojkom ne idete. Sa četvorkom ili trojkom može vas odvede da gledate, recimo, Partizan Hajduk. Ili Dinamo Partizan da gledate u Beogradu. Ali ako dobijete peticu, gledate Zvezdu. Zašto? Zato što je to bila nagrada, jer tu su igrali oni prvi čarobnjaci iz mog života. Znate, kad kažete Rajko Mitić, pa posle Šekularac, to su bili ti zbog koji ste morali da dobijete peticu. Da vidite da li je to istina. Znate, kad Radivoje Marković, ne znam, prenosi tu utakmicu 58. Jugoslavija, Engleska, 5-0. I kad priča da je Šekularac izveo svog halfa koji ga juri po terenu, ostavio loptu na out liniji, a on istrčao na atletsku stazu, ovaj ga juri po atletskoj stazi, a lopta ostala na terenu. Pa vi ste to morali da dobijete peticu, da vidite da li je to stvarno istina. Kako je radio onaj Oxford preko glave iz trka. To su neke, kako Bora Kostić daje go iz slobodnog udarca. Pa ne možete to ako imate jedinicu da gledate. A po čemu pamtite oproštaj Rajka Mitić? Pa po epilogu, ali pre epiloga je bilo nešto. Znate, tužno je kada znate, imao je Balašević pesmu Odlazi cirkus iz vašeg malog grada. Znate, odlaze čarobnjaci, odlaze čudesa iz vašeg grada. I kad znate da se oprašta Rajko Mitić, tu se vi u stvari odvajate od jednog sna. Zvezda igrala protiv Veleža. Mnogo se mučila prvo poluvreme, ja se sećam. Tata me vodio, neka kiša je padala. I u drugom poluvremenu je bilo 4-0 za Zvezdu. I taj pehar, kad je Rajko Mitić uzeo ruke, to je bilo puno toga nečeg simboličnog. Otišao kao pobednik. Ali to je nešto, znate, malo je glupo poređenje, ali to je nešto kao ono nedelja kad je otišao Has. Odjedan put vidite da su na stadionu svi srećni i svi tužni. A onda vidite oko vas da neko plače. Zato što ostajete bez nečega što ste mislili da ste deo toga. Odnos prema sportu koji je gajio Rajko Mitić, taj fair play, biblijski fair play, pustite vi Engleze 1863, nego taj fair play koji je podrazumevao Rajko Mitić, kad je izveo Zvezdinu ekipu sa stadiona Plinare u Splitu, kad su Boru Kostića lupili kamenom u glavu, kad je izveo celu ekipu i kad je Zvezda suspendovana i kažnjena. Znate, on je branio pravo na fudbal. On je branio pravo da se igra fudbal.
Znate, mi sad kažemo, evo, ovi su vređali na jasnoj osnovi, pa prekinuli utakmicu, pa legli na terenu, pa neće da igraju. A mi moramo se setimo da se to nekad i dešavalo i na onim prostorima. Da su postojali ljudi koji nisu hteli da pristanu. Da pristanu da njihovi saigrači trpe nepravdu ili da trpe maltretiranje. Vi ste došli da se takmičite, a ne da se tučete. I to je nešto, kad je odlazio Rajko Mitić, to je otišlo. Ja mislim da je to zauvek otišlo. Ja se sećam, gledao sam dve, tri utakmice Zvezde Partizana kada Rajko i Bobek izvode ekipe na teren. Znate, tu nije bilo skandiranja i mržnje s jedne ili s druge strane. Tu smo sedeli izmešani. Ja to sećam sve moje godine života dok sam išao na stadion. Mi smo uvek išli izmešani. Ja znam da to nije bilo pružanje ruke te kreda radi da bi neko snimio. Oni su se volili, oni su bili drugovi van terena. Znate, Šeki, Miladinović, Zebec, kad su kasnije nasledili, oni su se tukli po terenu, udarali, faulirali jedan drugog, ali kad se završe, zajedno su se išli u kafane, družili se. A ljudi su se ponosili što su ih videli zajedno. A to je smisao takmičenja. To sad ne pomijem. Ne, to je smisao takmičenja. Ja ću te pobedim, pa ako ne mogu, daj malo i da budem na ivici fair play-a, na ivici faula da igram utakmicu. Ali ja te ne mrzim. Jer ja hoću da moja ekipa pobedi. Ali ne da te nesportski, da ti odvalim, da ti skidam nogu pa da ti dam go ili da sudija previdi da sam tri džona ti lupio u glavu pa dao go. Ne, to nije smisao bila tog poznanstva, tog vremena. Smisao je bio, mi se na terenu ne poznajemo. Ali kad se završi tog momenta utakmica, mi se grlimo, mi smo drugovi. Mi smo ponovo ono što jesmo. Ne mrzimo se zato što nosimo različite dresove. A šta se desilo posle oproštene utakmice? Pa to vam kažem, posle utakmice, otac i ja smo se vraćali Lackovićem, ima jedna prečica od Partizanovog stadiona, Čakorskom, pa u stepenice, pored kuće u kojoj je stanovo Čika Đorđe Karađorđević, koji je bio prijatelj, princ Đorđe Karađorđević, koji je bio prijatelj mog oca. Onda se otac pozdravi s njim, pa idemo Lackovićom i baš bukvalno na ćošku Lackovićeve i Užičke ide drug Tito Jovanka. Ona ga drži pod rukom, on u nekom mantilu sa šeširom, idu sami, nema nigde nikoga. I mi pravo na njih, meni otac kaže, pa kaži drugu Titu, dobar dan. Ja kažem, dobar dan. A on me pogleda i pita, a gde si ti bio? Ja kažem, bio sam na vašoj utakmici. On kaže, kojoj, pa kup Zvezda osvojila, Čkrajković ne igra fudbal. On kaže, i pobedila Zvezda, koliko, kažem, Četinu. On me pomazi po glavi i prođe. E, to je bilo tako vreme. Pričali smo sad o Rajku Mitiću, vi ste imali prilike da upoznate i preostale četiri zvezdine zvezde. Kad me pitate za pet zvezdnih zvezda, da. Na to sam ponosan. Znate, malo je ljudi doživelo da u nečemu zna sve najvažnije. E, ako kažete da Zvezda ima pravih pet zvezdinih zvezde i administrativno ima razne tu kao zvezde, ja znam svih pet zvezdinih zvezda. Čak sam učestvovao u promociji poslednje zvezdine zvezde Pixija u maju 1989. Možete mi kažete po čemu ćete da pamtite svakog od njih? Nećemo da ih poredimo ko je kakav bio, ali mi zanima po čemu ćete svakog od njih da pamtite? Pa kako? Pa kako po čemu ćete da pamtite? Kad kažete Rajko Mitić, uvek pomislite o čoveku koji je držao celu utakmicu u kontroli. Utakmicu. Znači, celu ekipu je držao u kontroli. I znao se red na terenu kada je Rajko Mitić predvodio Crvenu zvezdu. Znalo se da će se to igrati kako treba da se igra i da je on prva moderna desna polutka u jugoslovenskom fudbalu. Da od njega kreću akcije i od njega kreće prvi zid odbrane svoga gola. Kada kažete šikularac, onda kažete sve moguće.
Znate, to je igrač za koga ste mogli da kažete, e, ovde je sve moguće. To što je Šekulajac bio najveći showman koga je jugoslovenski fudbal imao, to je pod B. Ali ne zaboravite dve stvari. Na tom svetskom prvenstvu 1962. u Čileu, da je Jugoslavija imala više sreće i da je ušla u finale, on bi bio proglašen za fudbalera godine, za fudbalera prvenstva. Mesec dana posle toga je bio taj čuveni turnir u Parizu, u finalu su igrali Zvezda i Santos. Ja se sećam to jutro, tog teksta u Politici, večeras igram ja, ne Pele. E, zamislite vi danas da imate jednog fudbalera iz Srbije koji će kaže, e, danas igram ja, a ne igra Messi. A onda odigra utakmicu tu, pa dođe u Šafarikovu, pa vidi Preleta i društvo, skine se bos, pa igra s njima fudbal. Znate, e, to je Šekularac. To je, znate, kad kažete Šekularac, uvek znate da postoji neka magija, da postoji nešto zbog čega ćete vi zavoleti fudbal. Kad kažete Đajić, znate da je to bilo sudbonosno levo krilo našeg fudbala. Pustite taj go u Rimu, što je prevario kapitena engleske reprezentacije i dao taj strašan go. To je jedan od onih čudesa koja su vezana za ime Dragana Đajića. A kad sam ga posljednji put pitao, i kad sam mu rekao, pa je li be Đajo, ti ode u Bastiju za 283.000 dolara, a danas svaki Indijanac u Premier Ligi ima, ima 200.000 funti nedeljno. I kažem, zamisli koja bi danas tvoja cena bila. Znate, za Šekulajca znamo da je Juventus nudio da završi stadion Crvene zvezde, da je toliko vredeo. Ali za Đajića nikad nismo mogli da utvrdimo realno koliko je vredeo. A onda dođe Vlada, Pižon, koga ja emotivno sam za njega mnogo vezan. Je Vlada je ta posljednja velika beogradska fudbalska priča. Kad kažem beogradska, znam tačno na šta mislim. Vlada koji je video sve. Znate, Vlada je bio igrač koji kad lopta ide ka njemu, on već zna šta će odigrati. Aha. On nije primao loptu, okrenuo se levo, desno, pa da vidi šta da uradi. Vlada je predvideo igru. Kad ide lopta ka njemu, on je znao šta će da uradi. Ali dobro, imao je sreću ili umeo je oko sebe dokupi igrače koji su ga razumeli i to je ta velika uspešna generacija Crvene zvezde koja se zaglavila u tom finalu, u tom blatu i u toj sudijskoj nepravdi. A onda imate Pixija. Znate, kad kažete Pixi, vi ne možete da budete ravnodušni. Jeste znali da u njemu ima ono što razlikuje igrači fudbalera. Znate, kad vidite da je čupavo, a on uzme loptu, pa iz čiste mira da go. Pa, znate, tresne i lopta pada negde po 16 terca, a on iz trka je uvati i zakuca i vi kažete kako se ovo desilo. E pa desilo se zato što je takav fudbaler. Evo da vam ispričam ako hoćete jednu priču o Pixiju koja meni ostaje u uspomeni. Ne ostaje mi ono kad smo išli autobusom na Wembley. Pa ja pitam gospodina Miljanića, hoće li Pixi da igra protiv Engleske? On kaže, Ivica se pita, Osin se pita i Pixi ne igra tu utakmicu, mi izgubimo 2-0. 10 mjeseci kasnije Pixi igra za tim sveta na istom tom Wembleyu. Ali se sjećam jednog drugog slučaja. 1986. u zimu, kad je već Pixi došao u Zvezdu, 86. je došao Joe Zawinul, najveći klavijaturista free jazza u Beogradu, drži koncert u okviru Mesama. I onda mene zove Prele i kaže, jeli, hoće Joe Zawinul da ode na Zvezdin stadion. Ja pitam zašto, kaže, pa hoće da ode na Zvezdin stadion. Ja kažem, hajde da idemo. Kaže, doći, evo smo u taksiju, doćemo te pokupimo. I odemo, Joe Zawinul, Prele, gospodin Popov koji je pratio džez, koji sad živi, mislim, u Holandiji, nas četvoro na Zvezdin stadion, u Zvezdin muzej. Čovjek ne može da veruje koliko ima. Ja ga pitam, a šta te interesuje?
A on kaže ovako, dve stvari. Interesuje me Rajko Mitić. Kad je vidio sliku, kaže, interesuje me ovaj čovjek i kaže, interesuje me Stojković. Ja pitam, zašto Stojković? Kaže, zbog mog sina. Ja pitam, zašto? Kaže, na olimpijskim igrama u Los Angelesu, 84. Moj sin je bio volonter. I on je vato lopte iza gola, ali samo iza gola koji napada Jugoslavija, jer je volio da gleda šta Pixi radi. Volio je da gleda šta Pixi radi. Tada je Cvetković davao golovi, ne znam ko već u toj ekipi, ali kaže, volio je da gleda Pixija. I ja kažem, kad ti počinje koncert, on kaže, pa u 8. E, Zvezda igra popodne, to, predveče igra utakmicu protiv Radničkog iz Niša. A pitam, zašto Rajko Mitić? E, kaže, volio bi Rajka Mitića. U tom momentu, ja vidim iz muzeja koje nas je vodila Milena Pavlović, koja je osnovala taj muzej, vidim Čkrajko da ide. I ja priđem i kažem, Rajko, ovdje je jedan veliki muzičar, volio bi s vama se upozna. I sad, Rajko Mitić kaže, ko je rekao? On je Nemac, ali živi u Americi. I sad Rajko njemu pruža ruku, ovaj ga uvatio s dve ruke i drži ga. Joe Zawinul ga drži sa dve ruke. I ja sad gledam, vidim da se čovjek promenio, da izgled čovjeka, lice je promenjen. I on kaže, hoćeš da mi prevedeš? Pitaj ga da li me se seća. I ja kažem, Rajko, on vas pita da li ga se sećate. Kažem. A ovaj kaže, e, ja sam bio omladinac, igrao sam za omladinsku reprezentaciju Austrije. I tada je došao jedan izabrani tim Beograda da igra u Beču utakmicu protiv nas. I meni je trener dao zadatak da čuvam igrača broj 8. I ja sam, a on je mnogo dobro igrao fudbal, i ja sam ga sve vreme jurio i tuko. I sudija me opominjao nekoliko puta i pred kraj prvog poluvremena me izbacio. I svi su u publici urlali i zviždali što sam ga ja tuko, a on me zagrleo i izveo sa terena. To je bio Rajko Mitić. I Rajko ovako klimne glavom i kaže, sećam se. Sad zamislite, recimo, takvih slučajeva. Ili evo ovdje sedimo, baš u bašti, i dođe, ta sam radio za UNICEF, i dođe na dva dana iz Rima neki Irac 93. godine da proveri neki program koji se sprovodi, to su ratne godine, koji se sprovodi, ali mi smo imali neku zabavu u dvorištu. Ja ga pitam, ostaje u kancelariji kasno, hoćeš i ti kod mene na piće u dvorištu? Kaže, hoću. I sad, sedi, tu sedi. I u neko doba me pita za koga ja navijam. Ja kažem, pa, u kom smislu? On kaže, pa ovdje. Ja kažem, za Crvenu zvezdu. A on meni kaže, a Petrović? A Petrović? A ja pitam, zašto? On kaže, pa ja sam navijač Arsenala. Pa ja kažem, dobro, on je igrao malo, svega 6 mjeseci. A on kaže, a Petrović, Petrović. Ja kažem, je svio ti nekad Petrovića? Kaže, nisam. Ja kažem, evo ti ga Petrović. I onda Vladi kaže, Vlado, ovaj čovjek mi priča o tebi, a ne zna. I stao da se slika, nije mogao da veruje. A onda, kad je Simple Minds, Jim Carrey bio u Beogradu, išao sam da ga vidim, jer on je iz Glasgowa gdje sam ja odrastao i znam da navija za Celtic, ali voli Zvezdu. I on pričamo nešto, tada mu neko iz uprave Crvene zvezde donio dres, on drži dres u ruci u slačionici. Ja mu kažem, voliš Zvezdu? On kaže, kako da ne? Kaže, koliko smo se mučili sa Zvezdom. Oni su bili prvaci Evrope kad je bilo ovdje 1-1 i 5-1 u Glasgowu. Ali ja mislim da to prvo poluvreme Crvene zvezde protiv Celtica u Glasgowu 1-1. Da je to najbolje poluvreme koje sam ja gledao Crvenu zvezdu u međunarodnim utakmicama. Meni se čini ta Miljanova zvezda igrala fenomena. Ali onda je ušao taj Johnson i dao 3 gola, pobegao Krivokući 2 puta i pobedili su s 5-1. Mislili smo da Zvezda ovdje nešto može uraditi, ali nije. 1-1 je bilo i mene je kasnije kapiten Celtica Bobby Murdoch primio kao autostopera i vozio me i posle smo se sprijateljili. A to je život. A to mi je, nevjerovatno, baš ta priča što ste sad spomenuli,
većina ljudi, u stvari mlađa generacija, taj autostop uopšte ne kapira kao da je bilo normalno prevozno sredstvo tada. Pa ja sam za 4 dana stigao jedan put od Beograda do Londona, do kojem se Rolling Stones, autostopom. To, ne, znate, ali to je nešto neverovatno bilo. E tako sam ja te 69. godine stopirao. Išao sam od Hala na Skoč Kojner pa ka Glazgu. I sećam se rasnice kod Skoč Kojnera, stopio mi staje auto koji sam ja mnogo voleo, Cortina Lotus. To je bio neki model 1600 kubika, sećam se, ali to je bio kao mangupski auto, prestižni auto. Imao je 2 karburatora, urlao je, bio sportski auto. I stane čovek sam. I pita me dokle idem. Ja kažem do Glazgova, on kaže imaš sreće. Ja idem do Glazgova. Počnemo da pričamo, on kaže, ti si Francuz. Ja pitam zašto? Pa kaže, takav ti izgovor. Pa ne umem da kažem. Zato mi je takav izgovor. I on pita, odakle si? Ja kažem, iz Beograda. On kaže, pa bio sam u Beogradu sad. Ja pitam, kad? Pa kaže, igrao sam fudbal protiv Crvene zvezde. Ja ga pitam, sin, kako se ti zoveš? On kaže, Bobby Marduk. Rekao, pa ti si nam dao gol tamo. Jao, koliko sam te brzeo, čim je utakmica počela, oni su poveli s 1-0. Rekao, pa ti si dao taj gol. I on je mene dovezao čak do mesta gde sam stanovao. I ti neki klinci iz komšiluka su me videli. I bili u čudu, odakle ti znaš Bobby Marduk. E, a onda sam mu ostavio ceduljicu sa tim telefonom Gelohead 206 206. I on bi me 2-3 puta pozvao da dođem na utakmicu, da gledam utakmicu. Jer je to njemu isto ostala uspomena da je neko gledao obe utakmice i da ga je on upoznao na putu. I kad sam posljednji put bio 2005. na novom stadionu na Celtic Parku, nekad je to bio Hampden Park, najveći stadion u Evropi koji je izgoreo, 144.000 mesta imao, bio je kombinacija drveta i nekih onih tamnih cigala. Tu sam gledao jednu fenomenalnu utakmicu Celtic Rangers. E, to je pravi derbi. To je pravi derbi. Pustite vi ove priče. Ovo po Evropi što se igra Španija ili Zvezda Partizan. To je derbi. Znate kako to izgleda? To je recimo 100... Ja sam imao utakmicu da je bilo 130.000 ljudi. I onda gledate fenomen. Kad smo došli na stadion, ja vidim da je jedan deo, recimo kao na našem stadionu između juga i zapada, je čist prostor. Recimo 8 sa 10. Nema ni stolica, nema ničega. Ja pitam čoveka s kojim sam išao, on je igrao u St. Patrick's u fudbal, klinac, jedan koga sam znao. On kaže, e, vidjet ćeš šta je to. A onda sam vidio drugi fenomen. Pošto nema atletske staze, policajci sve vreme idu jedan za drugim po ivici. Ja pitam, izvini, a zašto oni idu, zašto ne stoje? Pa nemoj da budu male nekome, pa da ih gađaju. I onda sam vidio jedan što su nevratan. Oni se toliko mrze, protestanti i katolici. Da, se oni gađaju dart strelicama. A onaj može da vam izvadi cigaru iz usta sa 10 metara. A možda zamislite kad se gađaju, ne mogu da vas pogode. I kako je utakmica počela i kako se dešavala, ja sam video šta ono znači. Posle 20 minuta vidite onaj trči kao sa onim za kofera i nosi čoveka i tu ga izvrne. Pijance tu izvrću. I ostane i to je parking za pijane. I kad se završi utakmica, otaci dođu da skupljaju svoje i da ih vode kući. Jer ne možete vi da zamislite škotski derbi, a da ne budu svi pijani. Makar. Vi znate da imate zabrane kad sme da se pije, kad ne sme da se pije. Zašto su važne utakmice u Engleskoj sada u podne? Zato što niko nije stigao da se napije od 11. Znate, nije stigao da se napije. A inače, ovo je opasno, kažem. Na toj utakmici za kojoj sam bio je 4 mrtvih. Bože sveće. Da. Ali ta mržnja iskonska između protestanata i katolika, plavo i zeleno, to je nešto neverovatno. Bili ste na otvaranju Marakane. Da. Kako su ljudi gledali na to što će dobiti novi stadion? Valja biti
kad se nešto otvara, kad se nešto, kako da vam kažem, kad nešto novo se dešava. Znate, mi nikad nismo imali stadion u Rupi. To je prvi stadion ukopan ovde bio. Ja se sećam, tog dana je moja porodica bila na izletu u Topoli. I otec je rekao će me voditi na utakmicu. Da ima dve karte za istok. I kad smo došli blizu stadiona, on ima Opel Olimpiju neku, tu se parkirao, majke i sestra su peške došli kući, a mi smo ušli. Bile su drvene kapije, ali moram da kažem ono, kao u selima što imate one ogromne kapije, znate, s onom prečagom, pa se pomeraju, guraju ovako da može da uđe. Na istoku je najviše moglo da se, najviše kapaciteta bilo. Zapad je bio skroz raskopan, 3-4 reda su bila na zapadu, na, bio onaj drveni neki semafor, pisalo domaći gosti. Na severu je bilo tako, bilo je malo manje ljudi nego na istoku, na jugu je bilo raskopano sve, ali atmosfera je bila dobra. I znate vi, kad je sve spremno, samo protivnik neće da izgubi. Ta Rijeka bila Namčeva ekipa. Neće da primi gol. I pazite, muči se Zvezda, muči se Zvezda, muči se Zvezda, stegla ih. I tamo jedno 15 minuta pred kraj, to valjda levo krilo Vuko, ili kako se zvao, Vuko je mislim da se zvao fudbaler, dade Zvezdiku. Pa ja vam ne mogu reći, sahrana u toku. Umesto slavlje, sahrana u toku. Zvezda stegla, stegla, stegla. 1-1 i valjda 20 minuta pred kraj 2-1. Ja ne mogu reći kakva je to bila radost. Kakva je ta bila radost kad je stadion otvoren pobedom. Jer zamislite te tuge kad se stadion otvori porazom. I ja se sjećam druge stvari. Promocije Partizanove himne. Ja sam bio u vojci. 1975. I Bata Kovač je tražio ko može da se dere da peva himnu. Ja mu rekao, imaš Sašu Aleksa. On uzeo Sašu Aleksa, u tom horu je čak pevao i Bora Đorđević. U svakom slučaju, ni snime tu himnu. I promocija himne protiv čelika. Ja vojnik. Dođem iz vojske na promociju. Sedim na klupi sa Partizanovim igračima. Iva Golac bio moj drug. I Valjak ide atletskom stazom, pravi Valjak, ofarban u crno-belo, 15 puta himnu puštaju, sve spremno za veselje. I sad, Partizan napada, napadimo jaku ekipu. Napada, stvara šanse, ubi ove, satira ih u 16, ne mogu da izađu u 16. I hoćeš, nećeš, majstor Buza da go. I Partizan izjednači. I zamislite mi tu tugu, veselje, proslava, karneval i ne pobede. E, to je najtužnije, kad je sve spremno. Znate, tu ima poslovica, nema seksa kad imaš čiste gaće. to je to. Znate, kad se sve spremi da bude ono, e sad, i ono vam pokvare. To je recimo... U 21. veku stručnjak za to bila Zvezda. Koliko je finala izgubila na taj štos? Sve spremno, a onda prime go bez veze ili na penale izgube. E, to je to. E, ima jedna anegdota vezana za Čolinu pesmu. Čija je ono Zvezda? Mi smo tu u ovoj kući prvi put čuli himnu. Naime, ja sam operisao srce. I Dule Savić je tu bio zlatan, pošto me je i odvezao na operaciju u Kamenicu i dovezao me. I ja sam morao još nekoliko dana da ležim u kući. I jedan dan je došao Zdravko Čolić da mi kaže, vidi, Goran je napravio ovu pesmu, snimio sam je, kako ti se čini? I u tom momentu mi u sobi sedimo, odnosno ja ležim, Zdravko sedi pored mene. U tom momentu ulazi Dule Savić, nosi flašu šampanjca i kaže, ljudi, dobio sam sina. A Zdravko kaže, onda čuješ pesmu. I onda čujemo pesmu Čija je ono Zvezda. I ta pesma je u stvari bila pesma koja se čula na svakoj utakmici Crvene Zvezde te godine kad je išla ka Bariju i ka evropskoj tituli. Uvek su pre utakmice uvek puštalo Čija je ono Zvezda. I
A mi smo uvek sedeli u toj novinarskoj zvezdinoj loži gore pored razglasne radio stanice Čika Ćosa, koji je izmislio ime Crvena zvezda Slobodan Ćosić, Pižon, Dule Savić i ja. Uvek smo sedeli i komentarisali šta se dole događa. Šta i lažem. Na domaćim utakmicama smo se kladili par-nepar, jer je samo bilo par-nepar. To tri nije važilo. Ako Zvezda da manje od tri gola, to nije važilo. Ali, da li će biti tri ili više, pa smo se kladili par-nepar. I odatle smo gledali utakmice. Više puta ste istakli da je nestala magupska čast i da je to jedan od najvećih problema današnjice. Taj magupluk se vidi u sportu kroz neki dribling, štos na terenu, koji će prevariti protivnika, ali nikad ga neće poniziti. Pa znate šta, ima kod Bogdana Tirnanića, kod Tirketa, on je u Beogradu za početnike elaborio celu priču. Da šta je Crvena zvezda? Da je to građanski bunt i pravo na gradsku zajebanciju. Ta Crvena zvezda bez tih velikih fudbalskih mangupa ne bi bila Crvena zvezda. Ne bi je voleli obični ljudi da su to bili samo, kako da vam kažem, igrači zadatka. U životu sam najviše mrzio igrače zadatka. Ali bez igrača zadataka ništa niste mogli da uradite. Ni u školi, ni u politici, ni u sportu. Ali u Zvezdi su i ti igrači zadatka imali svoj šarm, imali svoju eleganciju i voleli ste ih. Znate, kad je Bleki bio igrač zadatka, tu uvek bio cirkus. Uvek je bilo duhovitih poteza, uvek je bilo nečega. Znate, taj smisao za geg u fudbalu, to je u stvari tradicija Crvene zvezde. Znate, Partizan, recimo, on ima taj smisao napadačkog fudbala i to uvek ste morali da poštujete. Bez obzira koji tim izađe na teren, uvek su imali to, ambiciju da napadnu. Ako Zvezde, kad smo voleli mnogo Zvezdu, to je bio smisao za jebancije. To od Šekija, pa dobro, i kod Đajića u ekipi ste imali uvek po nekog koji se zabavljao s loptom, ali onda ta Pižonova generacija, Srba, Janjanin, Sead Sušić. Pa kad počne to, pa to je ne daj Bože. Znate, ne daj Bože kad počne zanimacija s loptom. To ste uvek voleli. A onda ta trofejna ekipa Crvene zvezde. Tu sećam se jednog slučaja. I sedimo mi i gledamo utakmicu. Izađe Željo koji igra strašan fudbal. Kad oni izađu pa kažu, pa stani bre. Pa kako protiv ovih? Pa ne, uzmemo auto ga ili igramo fudbal. A Željo imao strašnu ekipu. Bilo je 5-2. Ja se sećam toga. Kako da čuvaš? Ovdje imaš Savićević, ovdje imaš Binića, ovdje imaš Pančeva. Ovdje imaš Prosinečkog, ovdje imaš Jugovića. Pa stani bre, to treba povatati. Ovdje imaš Belodedića koji je umeo da izađe s loptom. Ti kaže, pa stani kako? Pa kako ti moraš da budeš trener da kažeš, aj sada ti čuvaj ovoga, ti čuvaj ovoga, a onda je posljednji pita šta ja da radim, koga ja da čuvam. Znate, to je bio problem kad imate ekipu sa... A tek kad razmislite ko nije ušao u taj tim. Znate, mi smo zaboravili jednog igrača koji je tu bio ta generacija, nije igrao Bolić. On je završio u Real Madridu, to smo svi zaboravili. Pa znate, zaboravili smo kakav je čarobnjak posle bio Rambo. Pa znate, taj koji reši 2-3 prvenstva u Brazilu. Pa to nije mala zajebancija. Pazite, rešiti na Marakani prvenstvo Brazila u slobodnom udarcu u 89. minutu. Pa za to se živi. Znate, ja uvek zamišljam to kad ste u Brazilu legenda u fudbalu. Šta to znači? I onda uvek zamišljam koliko je velika karijera Ramba. Nije on otišao posle Zvezde i Real Madrida i nije on otišao u Švedsku da igra fudbal, ni u Emirate da igra fudbal. On je otišao u Brazil. Budi ti mangu pa idi u Brazil igraj fudbal. Tako je. Pa je li tako? To je kao Ćirilo i Metodije ili Sveti Sava pronose novu veru. Znaš, iz Evrope dođeš da igraš. Ne kažeš, ej, sad ću ja vama da kažem kako se igra fudbal.
Sad ću vama da kažem da nosim Pele of Des. Da vidite kako bi Pele danas igrao ili kako se rešavaju utakmice. Znate, danas preći ulicu na zeleno svetlo je poduhvat. A kamo li rešiti fudbalsko prvenstvo Brazila? Pa ja o tome razmišljam ceo život. Zamisli kako je on srećan čovek. Sve bude i prođe. Ali rešio si prvenstvo Brazila u fudbalu. Zato vi volite te sudbonosne igrače. Što preuzmu. A volite te igrače koji su moralni. Ima jedna knjiga Ljube Vukadinovića. Radi se o učeniku koji je ponavljao pa je došao u neki razred. I onda su ga svi gledali kao ponavljača, ali kad su trebali igraju fudbal, onda je on uzeo loptu i njegov razred je pobeđivao. I onda je on postao fudbaler u Crvenoj zvezdi. I na odlučujućoj utakmici, nekoj omladinskoj, je rezultat bio 0-0 i u 85. minutu sudija dosudi penal za njegovu ekipu. A on traži da puca penal i namerno šutne pored. I kaže, nije bio penal. I u posljednju minutu da go. Znate, to sam davao fudbalerima da čitaju i poklanjao. Da znaju da u fudbalu je to važno. Bez obzira, tužni su pobednici iz ukradenih i nameštenih mečeva. Negde sam razmišljao, evo na primjera radi, neki od igrača postignu vrhunski rezultat, postignu baš taj neki pogodak koji treba, ali posle kao trener ne može ništa da uradi. Imamo puno slučajeva u istoriji, pa Maradona nikad nije bio dobar trener. Pa znate šta, ja mogu da volim čokoladice koliko hoćete i da mu se divim, ali on nije bio trener kakav je bio fudbaler. Mislim da je tu ključni problem ostaviti svoju biografiju po strani. Znate, ostaviti svoju biografiju igračku po strani, a baviti se strukom. To jeste malo komplikovano, to je lako da ovako kažem, ali to je komplikovano u životu. Ali je problem u ovom gladijatorskom sportu što vi vrlo brzo potrošite igrače. Ja se sećam koliko sam volio Ronaldinha. I odjedan put nema Ronaldinha na terenu. I ja pitam mog druga Bobeta Pavkovića, pa šta je sa Ronaldinhom? A on kaže, uvela ruža. To je i dalje ruža, ali uvela. Preforsirani su, preforsirani, potrošeni igrači. Znate, nisu to pročitane knjige. Znate kad kažete za nešto, on je pročitana knjiga. Ne, iz njega je izvađeno, isceđeno čudo. Znate, ja sam odrastao u vremenu kada su fudbaleri išli 27-28 godina. Kako je vaše mišljenje baš o tome? Pa evo šta, ja to uvek pričam. U naše vreme su igrači naučili da se takmiče. Naučili da dobiju batine. Naučili da trpe nepravde. Pa sa tim iskustvom odlazili u najveće evropske i svetske ekipe. Sa tim iskustvom. A danas decu puštamo koja nisu odigrali ozbiljnu utakmicu, gde su bili čuvani kao talenti. Gde su bili čuvani. Dalje, odlaze bez trofejnih iskustava. Odlaze bez dovoljno dobijenih batina. I odlaze u jake sredine koje su surove. Gde oni koji su došli iz Afrike da traže sreću i svoju sudbinu, oni se drugčije žrtvuju. Da. Oni nemaju isti stav prema tom sportu kao ti, jer njima je to pitanje opstanka. A ti si već nekakav, znaš da si dobio već neke pare i ti si već malo komotniji i onda su te karijere malo drugačije. Oni Čilanci 87. oni su svi postali fudbaleri, igrali su vrh, imali su vrhunske karijere svi. Tako je. A šta je sa Novozelandijanima 2015? Pa razlika je u tome što ovi kad su se vratili iz Čilea, došli su u ozbiljnu ligu evropsku. Da.
I svako od njih je igrao u ozbiljnoj ekipi. Da li je Šuke u Osijeku pa u Dinamu, da li je Jani igrao u Hajduku, da li je Prosinečki došao iz Dinama u Zvezdu. Svi su oni, valjda sem jednoga, napravili svetske karijere. Zato što su prošli, to vam pričam, kroz jaku ligu, kroz jako takmičenje, pa otišli u svet. A ove ste odmah pustili. A zamislite da su oni ostali još 3 godine, nema veze, ali ostali u našoj ligi. Da prođu takmičenje, da nauče, da ako si svetski prvak možeš da izgubiš u Surdulici ili možeš da izgubiš u Užicu. Ili u Čelarevu ili ne znam gde već. Možeš da izgubiš utakmicu, ali moraš da se takmičiš, moraš da se boriš, moraš da vidiš da nisu svi tereni engleski idealni. Nego da ima kao na Radovom, pre neki dan što gledam, po njivama se igra fudbal. Znate, ja se sjećam mog druga kad je bio kapitan od Beograda Marić iz Aleksandrovca. Tamo je teren bio grban. Pa ja ga pitam kako je igrati. Pa kaže, ja pitam, viknem centar foru, je li gde su naši? Ja se ne vidi sa gola go. Jer je teren neravan. Kaže, gde su naši? Partizan 66. to što je igrao to finale, da mu je to bilo prokletstvo kojeg nije mogao se oporaviti 10 godina. A Zvezda od one 91. ne može se oporaviti dan danas. Ali ne zaboravite, Zvezda od 91. godine je upala u period sankcija. To da. Ja znam tu čuvenu priču koju je ispričao Živa kad je bio trener, da je on trenirao Zvezdu kad je u Zvezdi bilo 3 lopte. Da, da. Znate, nisu svi uslovi bili normalni. Onda je bilo važno spasavati glavu, jer vi znate da mi je rok upotrebe kratak. Aha. I onda su ljudi bežali iz zemlje da traže svoju sreću. Kao što ste imali ekonomske izbeglice, kao što ste imali izbeglice od rata, koji su bežali od rata, tako ste imali i ljude koji su se bavili sportom, morali su po svaku cenu da pobegnu. I to je taj diskontinuitet. Međutim, i u tom periodu ste dobili strašni igrač. Dobili ste Ramba, dobili ste Stankovića, dobili ste, da ne nabrajam sve, ali imali ste i u svim drugim ekipama divne i velike igrače. Ja kad pričam, pošto ste me pitali za Zvezdu. Da, da, da. Ja, ali vidite šta je tragedija. Šta je tragedija? Tragedija je što posljednjih 4-5 godina, kad se priča o Zvezdi, non stop je mere sa Zvezdom iz Barija i Tokija. I čak mere trenere, mere igrače. Znate, pa kad vidim da nekog, nije važno ime trenera, kaže to je najbolji trener u istoriji Crvene Zvezde. Pa ti ljudi ja znaju ko je bio Miljan Miljanić. Znate, kad kažu, a on je najbolji trener. Pa znaju bre da je taj Miljan Miljanić, su mu pali stative, pa posle 8 godina je otišao u Real Madrid da bude trener Real Madrida. I postoje jedan od vrhunskih ljudi, pedagoga FIFA koji je putovao po svetu, koji je Brazilcima objašnjavao fudbal, koji je Engleze naučio fudbal. Zahvaljujući Miljanovoj Zvezdi, Liverpool je postao ozbiljna ekipa. To niko ne krije. I pazite, biti veliki trener znači u pravom momentu otvoriti šansu pravom igraču. To je bit u stvari. Da. Znate, Moka, Đurović, koliko su bili važni za Dražena Petrovića. Dati dečaku šansu da rešava prvenstvo ili da bude ključni igrač među takim mangupima, To je ipak, znate, treba imati to. Treba imati. Znate, kod nas su talenti, kod nas od talenata čas posla postanete veteran. Ali nikad ne budete igrač. Zato ja kad kažem Miljan Miljanić. Zamislite, ja se sjećam te utakmice 71. On je Vladu sa tramvaja stavio protiv Reala. Pižona protiv Reala. Na Marakani on da 2 gola. Sačekajte, sa 16,5 godina. Ne igrate vi protiv Baska ili Grafičara. Aha. Vi igrate protiv Real Madrida, trofejnog tima. I pustite dečaka od 16,5 godina da ih zaluđuje, da ih bruka. Da bruka tu ekipu.
Ali zamislite kako je bilo njemu da stane u onaj tim Crvene zvezde. Ali to je to, talentu. Ako ne date šansu kad treba da pukne, da eksplodira talent, preskočite taj pravi moment, vi ste ga oštetili za celu karijeru. Da. Ja jesam zvezdaš, ali meni niko neće zabraniti da volim Duleta Vujoševića. Tako. On je pravio igrače. Paralelno je postizao velike rezultate i pravio igrače. Znate, kad pričamo o košarci Željka Obradovića, morate da volite. Naravno. Jer on je to svoje sportsko ludilo i odnos prema takmičenju. Umeo ima strašnu motivaciju i prepoznaje igrača i ume da da šansu igraču. Ume da prepozna kad je igraču važno se razvija. A da postiže te uspehe, koliko? 16 puta da uđete u Final Four. Pa 16 puta da uđete sa 16 godina u isti WC pa ćete se umoriti. A kamoli da uđete u to takmičenje, prepuno strašnih igrača, strašnih ambicija, strašnih želja, strašnih rivaliteta, da vodite tu ekipu i da ostanete normalan. Da ostanete normalan, da dođe, da posle treninga sednete na avion, dođete na koncert u Beograd, pa se sutra da vratite. Znate, to su ti, ili Dule Vujošević, da imate takvu kolekciju knjiga, takvu kolekciju slika, da sve volite. Da maltretirate svoje košarkaše, date knjigu i sutra ujutru da ih ispitujete šta su pročitali. To je retkost. A napraviti čoveka. Dakle. Napraviti čoveka. Lako ćemo napraviti sportistu, njegov vek traje određeno vreme, ali napraviti čoveka, čovek je posle svoje smrti čovek ako je to zaslužio. Ali napraviti čoveka, to je smisao sporta. Jer sport, u stvari kroz trening, brusi sve najbolje u vama. Trebalo bi. Kad pričamo već o košarci, zašto su vas krivili za poraz od Crvene zvezde? Igrači uprava Lokomotive? Pazite, to jeste ta priča. Smešna, Pera Zlatar do smrti je tvrdio da to baš nije tako, ali tako jeste bilo. Dakle, te 1971. Ja sam iz Zagreba došao ovde u Beograd sa grupom Mango Jerry, koja je trebala da održi koncert u hali na Novom Beogradu, a Studio B povodom prve godišnjice prenosi. Aha. Ali kako smo mi došli vozom, oni su se smestili u hotel, a ja sam ih pozvao da dođu ovde kod nas, jer moj otac je pravio dimnu rakiju. Mi smo imali ovde puno dvorište Kajsija i pravio dimnu rakiju od Kajsija. Došli su i malo smo pili i direktno otišli na koncert. U hali je bilo 6.000 ljudi, haos, ali kad smo ušli videli smo da nema monitora na bini, da ozvučenje je bez veze. Aha. I da je to nemoguće da se svira. Oni su odsvirali 5-6 pesama, Colin, klavijaturista, je gurno klavir i rekao mi ne sviramo, pokupili se i otišli, izbio svetski skandal. Ali, mi smo otišli u hotel Jugoslavije gde u karantinu bila ekipa Lokomotive, koja je imala jedan bod više od Crvene zvezde, a igrala se sutradan utakmica. I sada, u toj ekipi je bila i moja, nažalost, pokojna drugarica Vesna Vulović, koja je pala nekoliko meseci kasnije iz aviona nad Češkom, taj slučaj svi znate. Bila je ona, bila su još neko društvo i u hodniku naletim na Svetog Nikolu, koji je bio Nikolu Plećaša, ključni igrač Lokomotive. I on, pošto smo se već mjesec dana pre toga družili u Zagrebu na Zagrebačkom festivalu i na tim koncertima, i on s nama, ajde s nama, i tako se on uvati s nama i to je trajalo do ujutru rano to ludovanje po hotelu Jugoslavija. Sutra na utakmici Nikola Plećaš nije mogao pogoditi koš. I sad su svi mislili da je to namešteno, da je neko smislio. Ja nikog nisam znao iz Crvene zvezde. Mislim, znao sam Moku, svi smo volili, znamo Moku sa ulice, iz Doma omladine, iz tih raznih mesta. Morali ste da ga znate, ali kakvi. To nema nikakve veze. Međutim, taj mit da je sudbonosna Vesna koštala Jugoplastiku titule, to ne odgovara istini, ali da je bio s nama, jeste bio.
to je istina. I da smo se ujutru jedva razišli, to je istina. Koja reprezentacija i u kom sportu će vam ostati onako zauvek u lepom sećanju? Jo, ja vam vam reći koja ne biste verovali. Olimpijska reprezentacija iz Helsinkija. Ja sam bio mali, jako mali. Ali se sećam, bili smo na Adi Ciganliji na kupanju. I bio je špic Ade gde je bio pesak, sprut, peščani, tu smo se mi kupali. I već je bilo popodne i otac pokojni rekao je sad idemo kući, ima čamac na drugom, na dnu Ade da pređemo ka Senjaku i da idemo kući. I otec imao tranzistor, slušao je prenos. 5-1 je bilo za nas. I ja se sećam, mi idemo, to je možda jedno 2-3 kilometra, i od 5-1 postane 5-5. Rusi izjednače. Ja moram reći da je taj tranzistor završio, ja mislim, u Savi, kad smo došli blizu čanca, otac ga je uvijek vrtio i zavljačio ga i bacio ga je. I nije, razume se, očajan. I srećom, u ponovljenoj utakmici smo dobili 3-1. 60-ih, 70-ih i 80-ih godina muzika je oblikovala, ajde, društvo celo u bivšoj SFRJ. Jer oblikovala i sportiste? Jeste. Pa ne zaboravite, sportisti su odigrali značajnu ulogu, pogotovo u prvom periodu. Zahvaljujući sportistima, muzika je dolazila sa zapada ovde. Oni su donosili ploče. Opšte poznata stvar što da je Radivoje Korać doneo Beatles-e Love Me Do Nikoli Karaklajiću i da je u oktobru 62. to pušteno na Radio Beogradu. To svi znamo. Ali je meni Duda Ivković pričao bolju priču. Oni su trenirali na Crvenom krstu na tom igralištu. I sa prvog gostovanja u Trstu je Korać došao na njihov trening i doneo je ploču Rock Around the Clock. Svi su znali za tu ploču, ali niko nikad nije vidio tu ploču. Svi su čuli da postoji neki Bill Haley da svira to. Ali on je doneo, oni prekinuli trening, nema više treninga. Svi se skupili da gledaju ploču. I onda je taj neki čuvar na igralištu rekao, evo tamo gore, pozorište ka trgu, ima neko je radio u ambasadi negde u Africi, dono je gramofon. I oni se onako znojavi u gaćama, onim crnim i onim majicama otišli da čuju tu ploču. I kucali na vrat, otvorila žena. To, i oni u čudu, šta traži da je, možemo čujemo ovu ploču. I išli su tamo slušali tu ploču. E, to je to čudo, što je danas teško objasniti kad imate internet, pa klikneš, imaš sve odmah. Ali, tako je muzika dolazila, jer sportisti su bili ta vrsta misionara koja je sa sobom donosila ono što je falilo njenoj generaciji. I znate, bilo je važno da vam popularni sportista kaže koga voli da sluša. Znate, u moje vreme malo ko je rekao da voli da sluša narodnu muziku. Tih godina, pored roka, kao što ste rekli, narodna muzika je bila narodna muzika. To su bili Cune Gojković, Merima Njegovir, Lepa Lukić i tako dalje. To je, opet je taj kvalitet bio kvalitet. Moja sudbina je vezana za ovaj kraj. Ja sam odrastao u Topčevskoj noći. To je klub u kome su subotom i nedeljom od 4 do 7 bile čajanke. I tu su od 4 do 7 svirale sve najpoznatije beogradske grupe. Od 4 do 7. Od 8 do ponoći zabavna muzika. Sećam se Trevire i pevač vojnik koji se zove Mišo Kovač. A od 1 do 5 ujutru
peva žena koja ima najveći hit u državi, ali niko ne zna kako se zove i kako izgleda. Zove se Lepa Lukić, a hit se zove Od izvora vode dva putića. Od izvora vode dva putića. A tu sam 1965. godine. Moj drug koji je volao narodnu muziku me odveo jedno veče da slušam nekoga ko peva od 8 do ponoći, ko peva, kaže, peva zabavnu muziku, peva malo narodnjake, starogradske, ali dopašće ti se. I sad taj jedan žgoljavi nikakav se izljubi sa mojim drugom Nemanjom, izljubi se, a ovaj mu kaže, ovaj moj drugom pravi ove koncerte, znaš, on to, a ovaj kaže, pa ja snimio sam ovu ploču, ali ja ne pevam to, ja pevam, evo sad ću vam otpevam nešto. I otpeva, i posle nekoliko godina ja shvatim da je to Toma Zdravković. Ja sam od 78. do 81. u Ninu pisao kritike o pločama. I onda je bila praksa. Da za svaku novu godinu se napravi u novogodišnjem broju izbor kritičara Nina. Film godine, izložba godine, knjiga godine, ne znam, pesma godine, poezija. Ja sam za 1980. u mom izboru za najbolju ploču godine napravio Šumalen Romalen. To je Šaban Baramović. Da li znate, dve nedelje su mi svi majku pisma čitalaca kakav ciganin može bude ploča godine. A sada Šabanu Baramoviću prave spomenik u Americi kao blues pevaču. A on je tada, 80. sedeo za klavirom i pevao svoje pesme. Znate, kad smo suviše blizu, nismo razumeli šta se događa. A takvi ljudi, nažalost, nisu bili prepoznati u svoje vreme. A kada će se, gospodine Peco, vratiti na stadion iskreni ljubitelji sporta, oni koji sebe ne smatraju sadašnjim navijačima? Kad sam bio navijač Zvezde, onaj koji kupuje karte i koji se raduje i tuguje. Ja znam moje drugove koji su umali na zvezdnim utakmicama, osekiracije. Ali ja ne pamtim i ja ne idem na stadion kad su navijači postali oni što divljaju u ime Zvezde. Znate, za mene je Zvezdin stadion i Partizanov stadion, to su bile pozornice čuda. Pozornice čuda, kao kad odete na Old Trafford pa kažu teatra snova. E, za mene su, Dule Savić je u pravu, kaže, znaš ti kad je stadion pun, a on pođe kroz tunel, dok izađe iz tog tunela ne zna gde je. A onda iz tog tunela kad izađete, sva su čuda moguća. Tu su padali najveći. Ne zato što smo mi bili Delije, nego što su oni na terenu umeli da interpretiraju naše želje i da sprovode naše želje, da ih mi podržavamo, da ih ne mrzimo, da im ne pretimo, da im ništa ne otimamo. Što je uprava bila jaka, što su navijači voleli fudbal, što su igrači voleli dres koji nose i što je postojala neka vizija. Znate, nismo mi narod koji je navikao da 10 puta uzastopce ili 11 puta osvaja Ligu šampiona. Ali za malu zemlju je dovoljno da budeš referentna ekipa. Kad kažem referentna ekipa, da ne praviš bunker ispred svog gola. Da te ne slave ako si primio 6 ili 7, a mogu si 9 golova. Znate, na Zvezdin stadion su dolazili najveće ekipe i najveći fudbaleri, pa se igrao va-bank fudbal. Igralo se da pobedimo. Pa ako izgubiš, mi smo, pa ja sam tapšao Maradonu. Pa ja sam se divio Euzebiju. Pa ja sam tu gledao Pelea. Znate, pa gledali ste i velike pobede i velike poraze. Ali ste voleli da ste deo toga.
da ste deo tog čuda. To je teatar čuda za mene, teatar čuda. Gde se ispisuju, znate, gde meni je najlepša priča iz istorije Crvene zvezde, onom Jovici Nikoliću koji je došao iz treće smene u Crvenu zvezdu i odigrao to što je odigrao 3 godine fenomenalno i polomiše mu nogu na utakmici Zvezda Partizan. Pa to je bajka. To je bajka u Lesteru, kad imate igrača koji je, jel tako, niko i ništa, dođe i na prvih 11 utakmica daje 11 golova i ne osvoje te godine Premier ligu. Pa zato se bavite sportom, da se desi bajka, da se desi ono što se desiti ne može. To je smisao sporta. A kad se desi ono što se desiti ne može, onda neki klinci imaju zažarene oči i ne mogu da spavaju jer sanjaju da oni budu deo neke slične priče. To je misija sporta.